Dobroveče, dobrodošli. Večeras na Zoni Plus pitamo nadležne kako se javno komunalno preduzeće Medijana bori sa aktuelnom situacijom. Znamo i sami od prvog dana u prvim borbenim redovima svi radnici i svi zaposleni u javno komunalnom preduzeću Medijana, gradska čistoća za one koji žive van Niša, da budem preciznija, bore se ne samo sa koronom, nego i sa svim onim što je bilo planirano da se zacrta, odnosno što je bilo zacrtano ove godine da se uradi. Znamo i svi kada je krenulo to bujanje trave, svi smo tražili da to kosi Medijana. Tražili smo i da radnici budu na terenu kada je u pitanju dezinfekcije ulica. Dokle se stiglo i kakva je trenutna situacija večera sa prvim čovekom javno-komunalnog preduzeća Medijana, Dragoslav Pavlović, naš i vaš gost. Dobroveče, dobrodošli. Primenjujemo ove najnovije mere, onako kako su sad propisali i državni krizni štab, a odluka se odnosi i na naš grad. Vi kažete šta? Kako reaguje Medijana u ovom trenutku? Vlada je propisala da se u zatvorenim prostorima nose zaštitne maske, da se na otvorenim prostorima drži distanca od 1,5 metara ili 4 kvadrata. Mi ćemo se potruditi da kao preduzeće to uskladimo sa našim sistemom rada, ali evo i mene u vašoj emisiji sa maskom kako bi dali primer da se eto, u svim zatvorenim prostorima maske moraju nositi, a verujte mi, upravo te stvari primenjujemo u preduzeću i potrudit ćemo se da sve ono što je i vlada Republike Srbije i štab za vanredne situacije grada Niša propisao u prethodnom periodu, da to bude primenjeno u JKP Medijani, jer samo tako ćemo zaštititi naše radnike. Nije bilo predaha za Medijanu od trenutka kada je uvedeno vanredno stanje 15. marta pa sve do danas. Na čemu se trenutno radi? Nažalost, nije. I žao mi je zbog toga. Žao mi je što naši zaposleni ne mogu da dođu do daha iz razloga što je od 15. marta zaista pojačan rad svim segmentima koji se tiču poslovanja JKP Medijana. Onda smo se malo, neću da kažem, opustili. Mi se u JKP Medijani nikad ne opuštamo, ali smo malo relaksirali misli od te teške teme zvane COVID-19 tokom juna, ali eto, krajem juna i početkom jula je to nama ponovo pojačanja mera. To je urađeno s razlogom, povećan je broj obolelih i da vam kažem, kao čovek, ne samo kao direktor, razmišljam isključivo o jednoj stvari, a to je da mi se ne useli korona u preduzeće, da sačuvamo živote naših zaposlenih koji rade u Medijani, jer ako nemamo zdravog radnika, mi nemamo ni javno-komunalno preduzeće. Koliko je to izvodljivo s obzirom na to da su vaši radnici stalno na terenu? Čime se štitite? Mi imamo radnike koji rade na terenu u raznim službama, ali imamo i dosta službi koju daju logističku podršku radu na terenu. Imamo sigurno 200 ljudi koji rade na odvozu otpada, imamo ljude koji rade na javnoj higijeni i koji rade i u vozilima i na ulici, a imamo i ljude koji rade u gradskom zelenilu. Takođe, tu je dimničarska služba, tu je služba zoohigijene. To su sve službe koje rade različite poslove. I iz tog razloga nije moguće napraviti jedan jedinstven model koji bi svima odgovarao. Naravno, postoji tehnička radionica i magacinski deo i ono što se zove logistički deo. Postoje službe koje su administrativnog karaktera, gde ljudi sede i rade u kancelarijama. Zato je plan primjene mera koji je svako preduzeće obavezno da donese, pa eto i mi, koji je u završetku, u završnoj fazi u JKP Medijani, jednostavno prepoznao raznovrsnost tih poslova i na neki način smo podelili odgovornost na direktore sektora, na rukovodioce sektora i službi, koji će u zavisnosti od toga na koji način služba radi, primeniti određene mere. To znači da će drugačije da se radi sa ljudima koji su na terenu i drugačije zaštitne mere će ići u tom smislu, a drugačije će biti kod onih koji rade u kancelarijama. Tako ćemo, na taj način ćemo napraviti i neke buduće ugovore o radu, zato što
će negdje biti, morati da se zaštite mm-hmm. hronični bolesnici koji recimo sede po kancelarijom ili rade na terenu. Morat ćemo da uvedemo i dodatne mere obezbeđenja samih vozila, mislim na čistoću samih vozila, na čistoću prostora. Radimo sve ono što je po preporuci i Vlade Republike Srbije i Ministarstva za rad, pre svega. U ovom trenutku Medijana i dalje radi, dakle ne samo u ovom trenutku, sve vreme radi dezinfekciju javnih površina. Kakva je trenutna situacija? Koliko je ljudi na terenu? Da podsjetimo još jednom, koje su kritične tačke? Kakva je dinamika poslova? Medijani je zapao taj težak zadatak na osnovu odluke štaba za vanredne situacije koja je doneta u prethodnu subotu. To je bila odluka štaba grada Niša, da mi radimo ponovo dezinfekciju javnog prostora. Mi radimo dezinfekciju javnih površina u gradu, pre svega ulica, trgova, šetačkih zona, parkova, onih lokacija na kojima ima pojačanog okupljanja građana, kao što su lokacije na kojima se stvaraju redovi, a posebnu pažnju primenjujemo na prostore ispred COVID bolnica. Naravno, to je možda i najteže raditi, zato što ispred COVID bolnica postoji povećan rizik od naravno pojave epidemije, ali mi smo tokom noći uglavnom oko COVID bolnica. Ne radimo to kada ima većeg broja ljudi, to znači preko dana. Trudimo se da u večernjim satima radimo dezinfekciju ulica. Malo nam je teže nego kad je bila zabrana kretanja. Kretanje, jasno. Kad je bio prvi talas. Tad su bile čiste ulice i mogli ste da radite noću. Sada kakva je situacija? Tako je, tad se prelazilo zaista desetine kilometara tokom noći su prelažene. A sada je situacija takva da ima građana, naravno u sitnim noćnim satima nema i mi koristimo upravo to vreme da sve one površine gde građani možda preko dana koriste za šetnju i kretanje uradimo. A što se tiče naselja u širem rejonu grada, imamo onaj jedan kamion naš koji zimi služi za posipanje, za tečno posipanje, za zimsku službu. Sada on posipa natrijum hipohlorit i tim kamionom obilazimo rubna naselja i naselja na periferiji grada. Zalazimo sa našim autoperačicama u manje ulice, a centralne zone radimo onim našim vozilima, autočistilicama sa ručnim prskanjem, sa neraspršivanjem dezinfekcionog sredstva i u ovom trenutku isključivo koristimo natrijum hipohlorit. Puno se zahvaljujemo vodovodu što nam to obezbeđuje, jer je to sredstvo koje je preporučeno za dezinfekciju ulice, kao na kraju krajeva i sva neka hlorna sredstva na bazi hlora. Koliko otežavajuća okolnost, dakle sada, nisu u pitanju samo šetači koji neko sedi do 10, 11, neko do 1, do 2 u gradu. Imamo sada i problem smeća. Ranije su ulice bile čiste jer ljudi nije bilo. Kada je bio uveden policijski čas, ljudi od 5 sati već nisu bili na ulicama i to je nekako ostavljalo i čistiji grad. Sada imate dupli problem. Pored ovoga što morate da radite dezinfekciju. Kakva je tu organizacija? Koliko je to sada problem? Puno je vozila tokom noći, vozila JKP Medijane na ulici. Neka vozila rade dezinfekciju, trudimo se da to bude 5 ili 6 vozila, gde se ona pojačavaju nekim dodatnim servisima. Ali se trudimo da u toku noći uradimo i ono što nam je neka normalna delatnost, a to je prikupljanje korpi žardinjera, prikupljanje otpada iz tih korpi širom grada, tako da radimo i one stvari koje smo radili i ranije. Preko dana je potpuno različito od onog vremena kada je bio prvi talas, jer preko dana sada imamo pojačan rad na nekim drugim stvarima koje su važne za grad. Uveli smo besplatni odvoz kabastog otpada. Besplatni odvoz kabastog otpada funkcioniše besprekorno i tu možete, uvek je prilike da pozovemo građane, da pozovete i da zakažete kada će doći naša ekipa da vam odveze besplatno otpad. Na vama je samo da to ostavite ispred kuće ili da spustite ispred ulaza zgrade i mi to dođemo, pokupimo i odvezemo. Ranije smo to radili dvokratno u toku godine, a sada radimo od maja, od kad je prestalo vanredno stanje, pa ćemo raditi sve do trenutka dok naši kamioni ne moraju da budu spremljeni za zimsku službu, a to je sigurno neki novembar. Pa onda preko dana imamo
ono što smo potpisali sa gradom, a to je program uklanjanja divljih deponija. To nismo imali za vreme trajanja prvog talasa, sad smo potpisali taj program i mora to da se radi po selima. O tome možemo i kasnije, zato što smo uveli neka nova sela u sistem. Zatim preko dana se rade takođe delom dezinfekcija tamo gde može, a delom prikupljanje otpada iz ovih malih korpi žardinjera. Imamo i neke nove mobilijare koje smo postavili po gradu, to se već videlo i bit će toga još u narednom periodu. A ono što se trudimo je da uradimo samo onaj posao koji je po redovnom gradskom programu i pored toga ova dodatna funkcija, a to je dezinfekcija grada, to nam dođe kao jedna dodatna stvar koja je sada silom prilika nametnuta koju moramo da ostvarimo. Zaista su radnici javno-komunalnog preduzeća Medijane, kako radnici, tako i njihovi rukovodioci, poslovođe, koordinatori, šefovi, svi oni koji organizuju rad, junaci, ne samo medicinski radnici, već i radnici javno-komunalnih preduzeća. Ja bih to tako rekao. Jeste li ih zato nagradili? Da ne spominjem, ja neću da reklamiram komentare na društvenim mrežama i u drugim medijima. Zašto ste nagradili koliko radnika u vašoj firmi? Ja sam nagradio tokom aprila više od 400 radnika u firmi. Nagrađeni su radnici koji rade na odvozu otpada, nagrađeni su radnici koji rade zelenilo, nagrađeni su oni koji rade javnu higijenu, baš radnici koji rade na terenu, ali su nagrađene i njihove poslovođe i nagrađeni su ljudi koji su organizovali posao tokom COVID-a. To su šefovi nekih službi. Moje lično mišljenje i lično smatram da ljudi moraju da budu adekvatno nagrađeni za posao koji su radili. Svi oni koji su bili hrabri i ostali u to teško vreme na prvoj liniji odbrane svoje firme, na prvoj liniji odbrane svoje otadžbine time, trebalo je da budu nagrađeni i ja sam jednostavno konsultovao grad, ali to i jeste moja odluka, odluka na nivou preduzeća i odlučio da te nagrade podelim i da radnici javno-komunalnog preduzeća Medijana na adekvatan način budu zadovoljni za sve ono što su pružili za vreme COVID-a. Ja pretpostavljam da se većina Nišlija i slaže sa vama, bez obzira na različite komentare koji su se pojavljivali, tu bih da stanem. Dakle, ne bih davala važnost onome što je negativno u ovoj priči, jer sve vreme pričamo da od početka pandemije radnici Medijane jesu na toj prvoj liniji fronta i bore se zajedno sa lekarima koji, za razliku od vaših radnika, imaju skafandere i kompletnu opremu. Vaši ljudi su nekako izloženi celoj toj priči. Jeste li imali problem u organizaciji posla? Kako ne? Vi ste ušli i prvu COVID bolnicu koja je bila na Čajeru. Dakle, da, u Halu pomagali Čaj. Ste ljudima i kasnije. Da li ste imali problem? Kako nismo imali problema? Problemi organizacione prirode su upravo bili vezani za to na koji način ćemo organizovati posao u tim nekim posebnim, specijalnim uslovima. COVID bolnica nije bila laka. Ulazak u COVID bolnicu za sve naše radnike je bio nešto što je izuzetno teško, kako fizički, tako i mentalno. Pre svega da čovek preseče i da sam sa sobom bude iskren u tom jednom trenutku kada treba da uđe u COVID bolnicu, to je teško. I kada čovek uđe u COVID bolnicu, a naših 33 radnika koji su inače nagrađeni čak dva meseca po 20% su nagrađeni ti koji su ušli u COVID bolnicu. Njih sam najviše nagradio zato što su najviše dali od sebe i zato što su zaista smogli snage da uđu u COVID bolnicu i da se stave na raspolaganje svim našim sugrađanima i prijateljima koji su unutra bili. Naravno da je njima bilo teško. Ne može da se kaže da nije. Ali ne mogu da kažem da je samo njima bilo teško. Bilo je teško i onom radniku koji je u kanalu popravljao kamion, koji u trenutku kada stane kamion, a vozila su, kvare se, ima odgovornost da to vozilo mora tokom tog dana ponovo da izađe na teren. Jer to vozilo noćas mora da dezinfikuje neki deo grada. Jer to građani od nas očekuju. Zato je bilo mnogo važno da i taj čovek koji u kanalu popravlja kamion i oni ljudi koji nose creva i pištoljima dezinfikuju ulice grada i oni ljudi koji voze kamione i oni koji iznose otpad, da svi budu hrabri.
A hrabrost je jedna vrlina koju neko ima, neko nema. Bilo je i onih koji su sedeli kući, ne mogu da kažem. Naravno da kogod da je na kom god položaju u JKP Medijani, taj ko je sedeo kući, taj nije dobio nagradu. Ali su ljudi koji su radili, po meni, trebalo da budu adekvatno nagrađeni i jesu. I mi ćemo i u narednom periodu, ukoliko bude potrebe za otvaranjem neke nove COVID bolnice, ponovo biti neko ko će dati svoje resurse na raspolaganje i ko će staviti sve svoje zaposlene i svu svoju tehniku na raspolaganje kako bi uspeli da smanjimo pritisak COVID-19 na naše građane. Nove mere smo rekli, donete su na nivou države. Krizni štab je u cilju zaštite zdravlja stanovništva, između ostalog jedna od ovih mera koje vi i ja primenjujemo jeste obavezno nošenje maske u svim zatvorenim prostorima na teritoriji cele Srbije, obavezno nošenje maske na otvorenom prostoru na mestima na kojima nije moguće obezbediti rastojanje, 1,5 metar, redovi u prodavnicama i apotekama. Preporuka je čak da i deca nose maske kada se igraju u parkovima. Ova odredba nije obavezujuća, ali meni daje dobar uvod da vas pitam kako teče dezinfekcija parkova u Nišu. Čajer je, ljudi vole da izađu u park, vole da budu u parku. Sećate se kad su ukinute vanredne mere, napunili su se parkovi. Vi ste i vaši radnici prvi osetili to skidanje mera, jer je Kej već narednog dana bio prepun smeća, nažalost. Ali nam to govori da su ljudi jedva čekali da odu i na Kej, i u park, i na bilo koju zelenu površinu. To je naravno lepo. Naš niški Kej je prelep. I to je mesto koje bi trebalo da bude najlepše mesto na kome bi mogli da se okupljaju naši mladi. Naši mladi se okupljaju na Keju, okupljaju se i u Čairu, na amfiteatru, okupljaju se u Niškoj banji na kupalištu. Mladi traže lepa mesta gde će da provode lepo vreme. Moji mi stariji tražimo lepo mesto. I mi stariji tražimo. Slažem se sa vama. Ali ono što je važno sa tačke gledišta javno-komunalnog preduzeća je da ta mesta na kojima se one okupljaju što je više moguće, u što većoj mogućoj meri budu dezinfikovana, da bi se oni osjećali bezbedno i zato mi dezinfikujemo svakoga dana Niški Kej i znamo da se tu uveče okupljaju mladi. Potrudit ćemo se da im učinimo to mesto njihovog boravka veoma bezbednim, koliko god mi to možemo, naravno. Ono što stoji jeste jedan apel da mladi, koliko god se okupljaju, imaju malo svesti o tome na koji način tretiraju otpad, jer mi smo duž čitavog Keja i gornjeg i donjeg, od Tvrđavskog mosta do Oficirskog doma, postavili burad za reciklažu. Izradili smo ih posebno za namene. Napravili smo lepu ambalažu, nešto što neće da ruži taj prostor. I sad molim mlade da to koriste. Znači da svoje plastične boce, da svoje limenke, da svoje staklene boce ubacuju u tu našu burad, jer tako ćemo jedino da očistimo Kej. Ujutru zaista imamo slike koje su loše, lepo ste rekli, ali meni je drago da se mladi tamo osjećaju bezbedno, drago mi je da se okupljaju, samo što moraju da poštuju malo i mere. Sada kad imate ovu zabranu okupljanja, na otvorenom prostoru je to preporuka da se drži neka distanca, samo da se poštuju mere, i ne samo mere koje propisuje vlada vezane za COVID, nego i mere koje se tiču higijene u gradu. Znači, nije teško da se neka flaša, neka boca popijenog pića baci u bure koje je namenjeno za to, bure za reciklažu. I postavili smo i veći broj kantica za komunalni otpad. Da li ste povećali broj tih kanti, buradi za reciklažu ili ne? Jesmo, i buradi za reciklažu i kantice za komunalni otpad, tako da ima gde da se baci i ima gde da se odloži, samo treba to da se primenjuje. Ružne su slike koje šaljemo iz Niša kada se vidi da na površini Nišave ima puno otpada i, nažalost, to je nešto što je naša realnost i to je nešto što bi trebalo da predupredimo. Ne posle neko da ulazi i da čisti, nego da se to predupredi i da se takve stvari ne dešavaju. Što se tiče same Nišave, to je naša najveća reka, najlepša reka, reka koja protiče kroz sam centar grada, pod zidinama Tvrđave. Mi drugu realnost i drugu sliku Niša sem ove nemamo. I zato nju moramo da čuvamo. Šta ćemo sa Nišavom, dakle? Srbija vode nam je dala odgovor, bavit ćemo se time i narednih dana, da
grad ima obavezu da propiše uslove i način čišćenja svojih javnih površina, samim tim keja i reke koja protiče kroz grad. Ove godine, ispravit ćete me ako ja grešim, mi nismo imali takvu odluku i nemamo tu stavku u gradskom budžetu, jer bi u tom slučaju to bilo vaše zaduženje. Da li sam ja nešto pogrešno rekla sada ili ne? Pa Danijela, jedino ja da uzmem čizme i da uđem u Nišavu da je očistim. I to ću i da uradim na kraju. Jer ja to nemam u svom programu. Ja nemam ljude koji su obučeni za to, niti se Medijana ikada time bavila. Ja ne volim da neko drugi prebacuje na nekog drugog krivicu. I neću ništa da komentarišem. Ali u programu JKP Medijane nikada od postojanja Medijane nije bilo da neko treba da zagazi u Nišavu i da čisti. I to je sve što ću reći. I na kraju ću da uzmem čizme i da uđem, kao prošle godine. Jer vidim da se niko time ne bavi. Kako je tu saradnja sa ostalim službama? Dakle, i splav je, Srbija voda je svakako dozvolila da se splav postavi na to mesto gde stoji. Nije to jedini splav. Ljudi vole splavove, ima ih i na većim i na manjim rekama. Uzvodno nije pitanje samo smeća koje se baca. Dakle, mi kada smo snimili, tu smo videli da ima i puno trave koja stiže. Pao je vodostaj Nišave, žabokrečina. Dakle, očigledno je usporen tok reke i to se svaki put desi. Kako rešiti taj problem? Jer to nije pitanje Pozvaću i vlasnika splava, obećavam da mi se pridruži. Valjda će hteti. Pozvaćete i nas. Pozvaću sve ljude dobre volje da uđemo zajedno i da očistimo našu reku, našu Nišavu. Zašto da ne napravimo neku zajedničku akciju da svi zajedno očistimo Nišavu? Gledajte, ja ne mogu da budem odgovoran za svoje radnike koji nisu prošli obuku, kakva god da je to obuka da se kreću kroz korito reke. Da li uopšte postoji takva neka obuka? Ja to od svojih radnika neću da tražim. To je jedino što je sigurno i iz tog razloga neću da svoje radnike uvodim u korito reke Nišave, tačka. Vlasništvo nad Nišavom je vlasništvo Republike Srbije, održavanje rade Srbija vode, tako stoji i u njihovom programu, a ovo što se tiče svega onoga što je unutar obalo utvrda, kako piše, Srbija vode su zadužene za to. JKP Medijana ima samo zadatak da čisti kej i mi to uspešno radimo. I na taj način ćemo se i nadalje ponašati. Hvala puno na ovom odgovoru. Evo prilike da se svi zajedno uključimo u akciju. Ja mogu i vas da pozovem, dakle, uključit ćemo se zajedno. Hajde da dobijemo informaciju kada bismo mogli svi zajedno da krenemo u čišćenje Nišave, koliko može, u skladu sa svojim odgovornostima i sa propisima da niko ne strada, ali da očistimo tu reku onako kako zaslužujemo. Smo kratko na reklame, pa se ponovo vraćamo u studiju i nastavljamo razgovor sa našim gostom. Večeras pitamo nadležne kako posluje javno-komunalno preduzeće Medijana. Dragoslav Pavlović, naš i vaš gost, spomenuli smo čišćenje keja. Verujem da ćemo se odazvati u dobrom broju, ne samo keja, nego Nišave. Vi čistite kej, vaši radnici su na, kako se to kaže, obalo utvrde, jel? Obalo utvrde. Čistite redovno sad taj kod. Ne razumem se dobro u te stvari, to je ipak pitanje za Srbija vode, ali ovo... Ono što je naše zaduženje na Nišavi je čišćenje samog centra i to je onaj šetački deo keja, gornji i donji kej, od betonskog mosta do mosta mladosti, sa jedne i sa druge strane. Ono što je naše zaduženje dalje, to je park prijateljstva koji se nalazi na kraju ulice Pariske komune, tamo gde je uliv Gabrovačke reke u Nišavu, i onaj drugi park koji se nalazi bliže centru grada. To su parkovi koji su iznad gornjeg bedema. I to su naše zaduženja na Nišavi. Sve ostalo se tiče održavanja obalo utvrda, morate da pitate Srbija vode. Šta je još od zadataka moguće ostvariti sada u ovoj, nije vanredna situacija, ali je... I dalje, vreme pandemije, na kraju prošle godine, odnosno početkom ove, utvrđeni su planovi poslovanja javno-komunalnih preduzeća, između ostalog i Medijane. Šta je do sada ostvareno i je li moguće sada napraviti neki presek? Prošla je polovina godine u vanrednim uslovima. Vi kažete šta? Sve ono što smo planirali i u smislu javne higijene, a posebno u smislu zelenila, mi smo i započeli. Govorimo o redovnim programima, gde sam malo pre pomenuo program vanrednog čišćenja divljih deponija koje svake godine radimo i gde se nadamo da će se ove godine smanjiti.
jer uveli smo neka nova sela u sistem odvoza otpada. Uveli smo sela na teritoriji opštine Crveni Krst, sela na teritoriji opštine Palilula i na teritoriji opštine Niška Banja. 7 novih sela je ušlo u sistem odvoza otpada i mi smo tamo odneli nove kontejnere koji će sada služiti građanima tih sela da krenu da sakupljaju otpad i da ubacuju otpad u kontejner. Do sada ta sela kontejnere nisu imala. Po zakonu o upravljanju otpadom, svi su građani dužni da budu uvedeni u sistem odvoza otpada i mi to sukcesivno radimo, a spremamo novi kontingent od stotinak kontejnera koji će biti podeljeni u još nekim novim selima i cilj je da sva sela na teritoriji grada Niša uđu u sistem odvoza otpada. Zašto tako? Ne samo da ćemo urediti sistem u zakonskom smislu i da će ljudi moći organizovano da prikupljaju otpad, nego ćemo smanjiti divlje deponije. Smanjit ćemo situaciju da se baca otpad pored reka, ljudi će da bacaju u kontejnere, nadamo se ne pored kontejnera. Uvek postoji ona šansa i varijanta da se kabasti otpad, ako ga imate, pozove naša služba da dođe po kabasti otpad i da prikupi i odveze otpad. Tako da, eto, unapređuje se taj sistem odvoza otpada. Unapređuje se sistem javne higijene upravo sa tim divljim deponijama i kabastim otpadom, ali ono što je veoma važno i što smo krenuli jako da radimo jeste naše zelenilo koje je ove godine urađeno, čini mi se, na bolji način nego bilo kada. I što se tiče košenja međublokovskog prostora, bulevara i parkova i što se tiče sadnje sveća koje smo pripremali tokom proleća. Koliko stižete da odgovorite tom delu programa i plana poslovanja? Kad kažete da je bolje, to znači u praksi šta? Zelenilo je krenulo da radi tokom trajanja zabrane kretanja i vanrednog stanja veoma jako. I zato što smo imali dovoljno prostora da radimo, mi smo se dobro izorganizovali ove godine i isplanirali posao i krenuli da kosimo međublokovsko zelenilo odmah u startu. Dok su ljudi otežano izlazili iz svojih domaćinstava pašeći se od COVID-19, mi smo radili uglavnom međublokovski prostor. I kad smo tako krenuli sa međublokovskim prostorom, onda je bilo mogućnosti i prostora da ga još jednom uradimo negde krajem maja i početkom juna, jer smo jednostavno imali prostora i mogućnosti da ovo još jednom to uradimo, ponovo je porasla trava. Tako da smo mi bar dva puta sve prostore u gradu što se tiče međublokovskog prostora uradili negde do 1. juna ili blizu 1. juna, što nikad do sada nismo uradili. Ranije je međublokovsko zelenilo bilo košeno mimo redovnog programa, nego je bio to vanredni program koji se radio jednom ili dva puta godišnje. Sada smo ga uveli u redovan program, ne ove, nego prethodne godine. I sada se to redovno radi, a mi se unapređujemo i nadam se da će iz godine u godinu biti sve bolje i lakše da se radi. Mi smo sa tim, kad smo završili drugi krug košenja međublokovskog prostora, ne držite me 100% za reč iz razloga što uvek postoje neki urbani džepovi gde se neko nije setio da treba još nešto se uradi. A zato vam puno znače sugestije ljudi. Da li zovu ljudi? Zovu, kako da ne. I o tome ću. Samo da vam završim ovo. Znači, i treći put smo krenuli da kosimo, zato što je sad tokom juna bilo dosta vode, dosta kiše, pa zatim sunčani dani, onda krenulo bujenje trave, rastinja. I sada smo trenutno u fazi trećeg košenja međublokovskog prostora, što se nikada nije događalo. To znači da mi radimo bolje nego što smo radili ranije. Ali uvek postoje neki urbani džepovi, uvek postoje neke male površine koje su, eto da kažem, zaboravljene. Ja nemam čega da se stidim i nemam šta da krijem. Radimo sve ono što možemo. Ali pošto radimo to i međublokovski prostor, kažem, uhodavamo se ovih par godina, će to sigurno da bude. I onda uvek nam znači kad nam ljudi daju sugestije. Puno mailova primamo, puno poziva dobijamo, ljudi se sve više uključuju u rad svog javno-komunalnog preduzeća i mnogo mi je drago zbog toga. Ljudi više nisu neuki kao ranije ili ih ne interesuje možda kao nekada. Ljude interesuje šta im se događa ispred zgrade, ispred kuće. Mnogo mi je drago zbog toga. Što nam ljudi daju sugestije šta treba srediti. Da znate samo koliko smo poziva dobili da im pomognemo u sređivanju
oblasti koja se nalazi ispred ulaza, u duvaništu, nad bulevaru, Nemanjići, svuda gde su zgrade. Je li imate dovoljno ljudi? Možete li da izađete u susret svim tim zahtjevima? Pa kao što vidite, unapređujemo proces. A i smanjio se broj poziva poslednjih godina na račun Medijana. Ja to merim po pozivima i kroz našu emisiju, i kod kolege Žike, i kod koleginice Olje. Više nemamo pozive na tu temu. Pa, da vam kažem, Danijela, i imamo dovoljan broj poziva da bi nama sugestije, te sugestije nama znače. Ja ne kažem da ljudi, možda hoćete da kažete negativnih komentara. Nema negativnih komentara i negativnih poziva, da. To je iz razloga što za mene ne postoji negativna kritika. Svaka kritika je za mene konstruktivna. I za onog koji ima šta pozitivno da kaže, i za onog koji ima da najoštrije iskritikuje šta smo uradili ili nismo negde uradili, to je za mene pozitivan komentar, pozitivna kritika. I ja se trudim da to, bilo da je neko dobronamerno nešto rekao ili neko namerno ironično nešto rekao ili sugerisao, da to bude dobra sugestija i da po tome radimo. Kako se pokazala aplikacija Ekolovac? Odlično, samo bih voleo da je još malo više koriste. Ljude treba stalno podsjećati da to postoji. Treba skinuti tu aplikaciju, treba imati na svom telefonu kako šta prođeš, gde slikaš, pošalješ u naš kontakt centar i mi to treba da odradimo i obično odradimo u roku 24 sata. 95% slučajeva je odrađeno u roku 24 sata. Ja bih voleo kada bi se malo češće koristila, zato što to polako iz godine u godinu ne treba da stagnira. A u ovom trenutku kao stagnira broj poziva preko aplikacije Ekolovac. Kao da jedni te isti ljudi koji su instalirali koriste to. Ja bih voleo da novi ljudi instaliraju to i da toga imamo stalno u povećanju, u porastu. Da se smanji recimo broj poziva putem kontakt centara, koje imamo poprilično, a da se poveća elektronska komunikacija ovakvog tipa. Ja sam uvek bio za elektronsku komunikaciju. Zamoliću kolege, dakle, samo da pokažemo kako to izgleda u playeru aplikacija. Da. Ovo je Ekolovac i jednostavnim klikom na instalaciju, evo ga instaliraj, vi krenete, dakle, to je Ekolovac i gde god da se nađete na teritoriji grada Niša, slikate smeće, ja sam, čini mi se, slala u nekoliko, evo, ako jeste možemo zadovoljni da ispratimo do kraja, naravno. Ajde, zašto naravno i dobijemo odgovor na svoj mail, dakle, kojom brzinom će se čitava akcija izvesti. Dakle, ja sad ponovo moram da instaliram. Evo, već je spremno. Šta kaže? Uslikaj problem. Evo. Uslikaj problem. Vama se to pojavi i vi sada slikate. I jednostavnim klikom na uslikaj problem možete da vidite. Interesantno je zato što Google automatski daje lokaciju gde se nalaze naši sugrađani. Dakle, samo sad čekamo da se reši problem. Dakle, pojavit će se slika. Evo. U ovom trenutku možete vidjeti naš studio. Slikate problem. Da, slikamo problem. I kad slikate, automatski vas pozicionira na lokaciju na kojoj se nalazite. Jasno. Uopšte ne morate da pišete gde se nalazite. Znači, automatski naša ekipa bi sada trebalo da dođe ovde na ovu lokaciju i da pita šta je ovde problem. Oni će sada da vide, verovatno će vam poslati ili mail ili... Treba da se ostavi i kontakt. Kako izgleda ta aplikacija, da. Tako je. Treba da se ostavi i kontakt ili kontakt telefon ili mail kako bi dobili povratnu informaciju. Jasno. Da li je urađeno ili ako ne može da bude urađeno, kada će biti urađeno, ovo, ako ne može danas da bude urađeno, sutra će biti ili tako nešto. Znači da naši imaju neki kontakt, morate da upišete ili svoj mail ili telefon. Uopšte ne morate ime. Znači, naravno. Štitimo podatke o ličnosti, samo mail ili telefon i dobit ćete tu neku informaciju o tome kako je urađeno. Ali eto, ja bih voleo da što više pređemo na te komunikacije, a da što manje neko zove telefonom, pa objašnjava koja je ulica, pa šta treba uraditi. Samo slikaš i kažeš. I pošalješ svoj kontakt telefon. Onda će neko, ako mu nije jasno na terenu, naš poslovođe koji ode tamo, naši radnici, oni će vas pozvati i pitati, gospodine, šta treba ovde da se uradi praktički. Ali je važno da se geopozicioniranje vrši automatski, da znaju gde se to nalazi i da to funkcioniš. Da. I nekoliko problema smo rešili tako da nismo morali da podižemo medijsku buku. Ja sam lično slala u par navrata gde je smeće na pojedinim lokacijama, jako brzo se reaguje i to je zapravo na... Nemam ja ništa protiv toga da ljudi kritikuju, nemam ništa da se provlačimo JKP Medijana, da je neko proziva i putem medija, to se stalno dešava. Ja samo tražim jednu konstruktivnost. Kako god uradite,
uradite samo da dobijemo informaciju šta treba srediti. A kada pričamo o konstruktivnosti, kako da poboljšamo tu kulturu stanovanja u velikoj sredini kao što je Niš? Jer ovo smeće smo napravili mi. Ovo su bacili ljudi kroz prozore automobila, svojih stanova, dok su šetali gradom. Ovo smeće nije napravila Medijana. Medijana je neko ko čisti za nama. Uporno pokušavam da apelujemo na naše sugrađane da ne bacamo smeće, jer ovo je grad u kojem mi živimo, pa sami sebi pravimo svinjac od grada u kojem živimo. Ružna reč, vrlo je ovo bilo, kako da kažem, kritički. Ali stvarno je tako. Kako da poboljšamo kulturu? Čini mi se samo ovakvim emisijama. Ako stalno razgovaramo na ove teme, ako stalno pričamo o svemu ovome, valjda ćemo se poboljšati kao ljudi, valjda ćemo nekada nekome, valjda će nekada nekome do svesti doprati ovo o čemu smo mi razgovarali. Stalnim razgovorima, ja nisam nikad bio za princip kazni i to stalno pričam. Ja sam uvijek za princip upozorenja. Znači, treba ljude upozoravati, treba ljude podsjećati, treba stalno pričati o problemima. Meni nije teško da i u popodnevnim satima i u večernjim satima razgovaram o problemima, da meni tokom čitavog dana stižu slike iz zgrada. Kad ja svojim prijateljima koji mi šalju slike, kažem, što ne koristiš ekolovac? Oni i meni šalju na Viber, pa ja šaljem dalje mojim. Bilo šta, može i tako, uopšte nije problem, ali evo, koristite ekolovac. Stalnom pričom i stalnim razgovorima i povećavanjem svesti građana o tome i apelima, ja mislim da možemo da promenimo svest ljudi. Moram da verujem u to. Ja ne mogu drugačije. Ja moram da verujem u to. A da vam kažem još jednu stvar. Ni vi, ni ja, kad smo bili klinci, u školi nismo imali predmet koji se zvao zaštita životne sredine. Ni građansko vaspitanje. Sad imamo neke predmete. Sad su tu i veronauka i kako se zove građansko vaspitanje. Ili tako i to. Ja ne znam koliko se na časovima građanskog vaspitanja ili na nekim drugim časovima priča o zaštiti životne sredine. Ako mene pitate, jer to je naša planeta Zemlja, jedna jedina na kojoj živimo, i ako o njoj ne budemo na globalnom nivou razmišljali, onda sigurno ne možemo da razmišljamo ni na lokalnom nivou. Mi moramo da shvatimo da buduće generacije, naša deca, unuci, neće moći da žive u zdravoj sredini. Neće moći da žive na planeti Zemlji. Zašto takav jedan predmet ne uvedemo u naše škole? Mi smo radili dve godine za redom, i 18. i 19. fantastičnu akciju. Ušli smo u sve škole u Nišu i radili jednu lepu predstavu sa filmom. Deca su bila oduševljena kad su čula za reciklažu, kad su čula za obnovljive stvari, kad su čula da može da se nešto prikupi pa da se od toga napravi nešto novo, da se ne baca svuda i tako dalje. To se radi kad smo mali, zato ja potenciram školu. Teško je vama, Danijela, i meni promeniti svest u ovim godinama. To je najlakše uraditi kada dete uđe u školu i kada u školi treba da se edukuje za život. Tada treba osmisliti neke predmete koji se tiču zaštite životne sredine. Inače, kad si već u tinejdžerskom dobu i kad već ovo dođeš u neke godine, to je teško menjati. Da, ali ne treba odustati. Kao vi sada na Keju, kada su tinejdžeri na Keju, samo pojačamo... Pa to je moj zadatak i dužnost. Ja sam sad direktor, moram stalno to da pričam i da svima popovem oko toga. Ali bih voleo da je neko naučen sa tim i da, kako smo pričali, čini mi se, ranije sam govorio, možda i u ovoj emisiji vašoj, u Nemačkoj se reciklaža radi 60 godina. Tek treća generacija Nemaca koja to sada radi, oni imaju to usađeno u svesti jer su od malena to krenuli da rade. Da prikupljaju, da odlažu raznovrsni otpad na raznovrsne strane i da ne bacaju na ulicu. Znači, mora to da prođu godine, ali godine uz mukotrpan, trajan, dugotrajan i jedan težak rad. Tu se vraćamo na drugi deo problema. Koliko vi imate mogućnosti da separišete otpad, a da ga onda u posebnim kamionima odvozite svaki na svoj način, u svom smeru? Plave kante u gradu, plave kante u gradu funkcionišu. Da. Ali smo, evo, sa ovim COVID-om ušli u veliki problem. Mi smo imali, i ja sam zatekao tu situaciju i tu situaciju sam održao. Imali smo osuđenike iz KP doma koji su na izdržavanju kazne, koji su nam radili mahom u reciklažnom centru, zato što je to dobro za njihovu resocijalizaciju, a zato što je nama kao JKP Medijani bilo jeftinije da se na taj način nadomesti reciklaža u
našem gradu, odnosno sve ono što nam fali kao radna snaga kako bi linija za reciklažu funkcionisala, i to je dobro funkcionisalo do ovog trenutka COVID-a. Od prvog dana COVID-a dobili smo pismo iz Ministarstva pravde, Zavoda za izvršenje krivične sankcije, kako moraju da povuku ljude nazad u granice štićenog prostora u okviru KP doma. I mi sada te ljude nemamo nekoliko meseci. Zato smo, nažalost, u ovom trenutku oslabili reciklažu i to pitanje moramo da rešavamo brzo. Nadam se da će sa završetkom COVID-a, da će sa završetkom ovih talasa da se malo promeni svest oko toga, ali sada postoji, trenutno postoji problem oko angažovanja radne snage. Mm-hmm. I tu moramo na neki način da se opet okrenemo ka sebi. Vidim da meseci prolaze, a da ti ljudi neće da se vrate. I to je u jednom danu 40-ak angažovanih lica iz KP doma u JKP Medijani prestalo da dolazi, jer su takve okolnosti. Ja razumem u potpunosti i Ministarstvo pravde i Zavod za izvršenje krivičnih sankcija. Oni moraju da zaštite osuđenike. Tako je, mora da radi po svojim strogim pravilima. Mm-hmm. I pravim planove i uskoro ćemo imati realizaciju, kako da realizujemo taj problem smanjenog broja kadrova u sistemu reciklaža u gradu. Jedna od mera novih je zabrana okupljanja za više od 10 ljudi na javnim mestima u zatvorenom i otvorenom prostoru. Koliko će to sad vama negde da olakša rad? Biće manje ljudi. Ja svaki put pričam o tim javnim površinama jer smo društvene biće, volimo da se družimo. A kad se družimo, bacamo to smeće. Nažalost, to je posledica i zbog toga i vi imate posla. Koliko će to sad vama biti olakšavajuća okolnost? Ne verujem ja da će biti manje ljudi. Ne. Znate zašto? Zato što mere kažu na otvorenom prostoru samo da se distanca drži, ali ovo, to ne znači da će biti manje ljudi. Ja bih voleo da bude ljudi, da se ljudi slobodno osjećaju, ali da drže distancu. A da se ne osjećaju slobodno u tom smislu nepostojanja COVID-a, nego da mogu da funkcionišu normalno i da mogu da rade normalno, a da se drži distanca i onda neće biti u strahu da li će se zaraziti. Nešto mi se čini da neće da se smanji broj ljudi ni u večernjim satima. Leto je, ljudi vole da šetaju. Verovatno će ljudi da budu odgovorniji, da razmišljaju o tome da u četiri kvadrata bude jedan čovek, da bude distanca metar i po i da ne bude takvih situacija, da bude bliskih kontakata, a da neće baš da se smanji. Ljudi vole da šetaju, leto je, kako ćete to da zabranite? To i ne treba braniti ljudima, treba samo da im se sugeriše da budu odgovorni. Kakva je saradnja sa inspekcijskim službama? Dobra, u onome što naumimo. Ja sam neko ko, kažem, ne potencira sistem kažnjavanja, ali znam da oni vrlo često rade po sistemu upozorenja. Odu i ne kažnjavaju odmah, već upozoravaju. Međutim, ako se nešto često ponavlja, ako to ista lica ponavljaju, onda čovek mora da bude i restriktivan ponekad. Nema tu govora. Sistem funkcioniše, inspekcijske službe bi trebalo da rade svoj posao i koliko ja znam oni ga rade, a sa nama dobro sarađuju. Na kraju emisije, kakvi su planovi, dakle, Medijane sad u narednim mjesecima? Daleko nam je kraj godine, ko zna šta će sve biti s ovim COVID-19. Planovi u nekom kratkoročnom periodu Medijane, kažete šta? Planovi su da preživimo. Planovi su da ostanemo zdravi i planovi su da radimo po onim programima koji su nam redovni gradski programi. Ja neću u ovom trenutku da pravim bilo kakve dugoročne planove. Nije mu vreme. Vreme je za to da se okrenemo ka sebi u smislu čuvanja života i zdravlja naših zaposlenih, da oni budu bezbedni. Tako sam počeo emisiju, tako ću i završiti. Uz redovne programe, u sve ono što redovni programi nose sa sobom i uz održavanje jednog čistog i zelenog grada. Čini mi se da je stanje higijene i zelenila u gradu korektno i da ćemo se u narednim godinama truditi da to poboljšamo, ali sada da pravimo neke veće planove za naredni period, mislim da u ovom trenutku ne bi bilo umesno. I da pozovemo sve da daleko više brinemo o svom gradu. Kada brinemo o gradu, brinemo i o ličnoj higijeni, a to je sve povezano i sa COVID-om, tako da, lepo ste rekli, brinimo o ličnoj higijeni i brinimo o gradu, bit će nam svima bolje. Dragoslav Pavlović, direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, naš i vaš gost, hvala puno što ste našli vremena večera za naše gledaoce.
pratimo i dalje šta će se dešavati i kako će Medijana raditi. Čuli ste, što budemo bolje ljudi, što budemo više brinuli o sebi, brinut ćemo i o gradu u kojem živimo, i o okruženju, i o svoje deci na kraju krajeva. tvzonaplus.rs, to je naš sajt, Facebook, Twitter i YouTube. Brinite o sebi i ostanite odgovorni, ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijatno.